Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije, istini i pravdi. I to je tekst zakletve koju su juče položili poslanici novog saziva Narodne skupštine. Većina u skupštinskoj sali, deo opozicije u holu parlamenta. I buran je bio početak rada tog novog saziva. Negodovanje, pištaljke, transparenti, zvižduci predstavnika liste Srbija protiv nasilja. A na balkonu transparent liste Srbija ne sme da stane. Za najstarijeg poslanika, koji je inače predsedavao sednicom, matematičara, profesora Stojana Radenovića, bio je to i verovatno najteži zadatak. Uspeo je da ga reši jer Skupština Srbije juče je konstituisana, ali predsednika i potpredsednika parlamenta nije izabrala, nismo se ni nadali. O sednici koja je stvarno presedan za 34 godine višestranačja u Srbiji razgovaramo ovoga jutra sa Dejanom Vukom Stankovićem, analitičarom, i Čedomirom Jovanovićem, liderom LDP-a. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam. Dobro jutro. Kakva je juče slika bila srpskog parlamenta? Kako ste vi videli? Pa najgore moguće. Slika koju ne bi hteli da gledate. Slika koja nema nikakvu političku značenje. Osim što promoviše da je ovo zemlja duboko antagonizovana, da su stranke u rovovima i da nema onog minimuma koji je neophodan da biste imali višepartijsku demokratiju. Jer višepartijska demokratija podrazumeva ipak saglasje oko nekih najopštih principa i prostor za žestoke razlike ako je to potrebno raditi po nekom pitanju s kojim se suočavate, a ko je predmet odlučivanje u parlamentu. Da, ali malo pre Čović kaže da saglasje nikad nismo imali i da mu se ne treba nadati. Imali ste saglasje oko institucionalnih pravila. Nije ovo nikad se desilo. Ovo je prosto nešto što, kako vam kažem, predstavlja figurativno rečeno početak kraja smisla demokratije u ovoj zemlji. Jer šta rade ti poslanici koji, recimo, ne znam, vade neke transparente, pištaljke, dobacuju jedni drugima, psuju jedni druge. Oni predstavljaju tamo ne sebe i svoje animozitete koje razmenjuju međusobno. Oni predstavljaju građane koji su ih tamo izabrali. Oni predstavljaju državu koja postoji pre njih i postojeće posle njih. Oni su samo 4 godine tamo. A ova sramota koja se juče desila će trajati i obeležit će čitav saziv ovog parlamenta. Šta su dobili ti koji su sprečili izbor predsjednika i potpredsjednika? Pa ništa, oni će biti izabrani. A mogu da vam dalje kažem koje su štetne posljedice u nastavku razgovora, pre svega po opoziciju. Da, pričat ćemo. Je li ovo juče bila sramota? Je li bilo očekivano, neočekivano za vas? Je li ovo bilo nemoguće da izgleda drugačije? Da živimo u nekom drugom društvu, onda bi to mogao da protumačim kao sramotu. Ali pošto vrlo dobro znamo kakva je zemlja u kojoj živimo i kakva je politika u njoj, odnosno taj politički prostor, onda je ovo nešto što zapravo nikog razumnog ne može da iznenadi. Jer sve što se dešava u našoj politici toliko je nenormalno da nije mogla ni ta skupština da bude drugačija. A ja sve to pre svega doživljavam kao izraz velike nemoći. Ne snage, nego užasne nemoći. Čije? Jer mislite, pa pre svega opozicija, ali i Vučića i njegove koalicije. Jer od svega onog što se juče tamo desilo, meni neko ipak najjači utisak ostavi onaj neverovatni transparent iznad poslanika većine. Parafrazirat ću ga, ne znam, doslovci, nećete se vratiti na vlast da ponovo kradete. I ovo nas dosije koalicije od pre 25 godina. I na tu nemoć koju ja vidim u Đilasu i svemu onome što on radi, se ne odgovara tako kako je odgovorila juče vladajuća koalicija. Ali u takvim odnosima oni će uvek povlačiti takve poteze zato što to njima u političkom smislu odgovara. Mnogo su teže okolnosti bile, recimo 7. oktobra 2000. kada je Koštunica položio zakletvu kao predsjednik Jugoslavije u Sava centru, jer je još uvek tinjao požar u Skupštini Jugoslavije, tadašnje Jugoslavije.
nije bilo jednostavnije ni u januaru 2001. kada smo konstituisali Republički parlament i praktično stavili tačku na tu epohu 90-ih, kada su jedan cenzus prešli radikali i socijalisti, ali se nikada nije tako razgovaralo među nama. Ja sam 20 godina bio poslanik, nikad nisam ustao da prvo ne kažem dame i gospodo narodni poslanici. I kad ne poštuješ, to je nepoštovanje samog sebe konačno. A plašim se vremena pred nama, jer ako je tako nešto moguće u Skupštini, zašto ne bi bilo moguće ovde u televizijskoj emisiji ili na svakom drugom mestu? Moraju postojati neki kriterijumi i standardi i nije dobro kada u društvu kriterijumi i standarde treba da promoviše i da brani samo politika, ali nažalost politika je ta koju smo juče imali prilike da vidimo i koju gledamo unazad pa praktično od 2017. godine i predsjedničkih izbora. Ta politika je razorila čitav društveni sistem vrednosti i praktično tih pojedinaca napravila standarde koji nam oblikuju svakodnevni život. I to je ono što je poražavajuće. Mi ovdje možemo da se ne slažemo, ali moramo normalno da razgovaramo. Ja mogu da imam primjedbu na neki vaš prilog, ali ne mogu da vas vređam i moram argumentima da branim svoju poziciju. Sve što sam juče video je pakao jedan i to je ono što je pre svega tužno. Nije ovo najteže vreme za Srbiju da bi to moglo da bude opravdanje za takvo ponašanje, ali to su pre svega slabi materijali, oni ne mogu da izdrže taj pritisak kome su izloženi. Toliko problema ima ova zemlja. Pre svega naš međusobni odnos, a onda i sve drugo što se valja i samo neko bez glave ne može to da vidi. I samo neko ko je slep od sobstvene nemoći ne može da razume tu jednostavnu istorijsku činjenicu koja kaže kad god se negde po svetu pucalo, na kraju se tri put više pucalo ovde kod nas. I imamo, krvarimo na Kosovu, krvarimo u Bosni, ovde jedni druge satiremo iz dana u dan. Pazimo da nam deca ne gledaju informativne programe, da ne bi u njima videli ono što ne želimo da čuju i vide dok odrastaju, a onda dobijemo takvu sednicu u parlamentu. Ako Skupština nije mesto gde treba da poštujemo jedni i druge, koje je onda to mesto? Kad je obezbeđenje ulazilo u Skupštinu da razdvaja poslanike vlasti i opozicije? Obezbeđenje u Skupštinu ulazilo samo u situacijama nekih incidenata. Nikada. Ali ovo juče bio incident? Ne, juče, oni su postali deo te scenografije. Kao što u Skupštini imate mesto gde sedi predsednik parlamenta, potpredsednici, mesto gde sedi oni što se bave stenogramima, mesto gde sedi vlada, sad imate i tu liniju razgraničenja gde ulazi obezbeđenje, bez obzira da li se nešto desilo ili ne. Pošto jedino što može tamo da se desi je neka svinjarija. Onda on tamo ulazi sada kao što ulazi predsednik sa dnevnim redom. Jeste, ranije uđe Šešelj, napravi neki cirkus, pokida mikrofon, pa obezbeđenje uđe. Ali da, na konstitutivnoj sednici, to je nezamislivo. To je nezamislivo. Ako Srbi ne poštuju svoj parlament, ako Srbi, bez obzira na sve slabosti naše demokratije, negiraju demokratiju kao politički sistem kojim će regulisati sobstveno, onda se pitan šta je to drugo. Jesu ovo Srbi ili kako se vam kaže? Ja kažem Srbi, mislim naše društvo, ok, izvinjava se, što unosim sad te etničke pojmove, ali ja nisam hteo 2018. godine da izađem iz Skupštine. Tada su bojkot Skupštine organizovali Đilas i Jeremić koji još nisu bili poslanici. Ja nisam hteo da izađem kad sam rekao, ako Srbi mi uzmete parlament, šta nam onda ostaje? Nemojte da me zovete na ulicu. Ja znam šta je ulica za razliku od vas. Na ulici se ne razgovara, na ulici nema argumenata. Kad interventna krene u akciju, da li je to ROSU na Kosovu ili ovde interventno u Beogradu, onda ona više ne razlikuje nevinog posmatrača od nekoga koji je tu došao da provocira. Siliđiju od studenta. Ne razlikuje, stavi onaj šlem na glavu kroz onaj vizir, kad po njemu padaju kocke kaldrme, on ništa ne vidi i ništa ne pita. I ja zato nisam želio da idem na ulicu. U redu bojko, izašli su iz Skupštine 2018. godine, napravili haos, tri protesta, izvodili stotine hiljada ljudi po ulicama. Šta su postigli? Samo je dublji taj rov u kome se sada svi zajedno davimo. Onda smo bojkotovali izbore 2020. pa 2022. godine izašli pod istim uslovima. Pa 2023. takođe, ne postavići nijedno pitanje oko biračkog spiska, prava glasa Srba iz okruženja da glasaju na izborima u Srbiji, protiv čega sam se ja lično borio i govorio nemojte to da radite kada su oni te kriterijume nametali. A onda si posle izbora koji su završili onako kako se jedino mogli da se završi. I kogod ima malo veze s politikom znaju kakav će biti epilog tih izbora. Kad tražiš izbore pa sedmi predaš listu. Pa plašiš Beograđane Šešeljem, a prvi na listi ti je neko koji je sa Šešeljem 4 godine bio u koaliciji, prethodne 4 godine.
Pa na Vučića ideš sa čovekom koji je završio ekonomski fakultet u Kosovskoj Mitrovici. Zipovano za godinu dana. Pa onda plašiš nekoga svojom političkom konkurencijom, stvari čuti za kao će biti smak sveta u ovoj zemlji. Jedino što nam je bilo potrebno to je da izađe normalno da kažu ajde da idemo na izbore ove jeseni, vidiš kako se gužva ceo svet, daj da što pre regulišamo naše međusobne odnose, kada je problem, drugi su zajedno. Angela Merkel je najuspešnija nemačka kancelarka vjerovatno u istoriji, ali ona od 15 godina svog mandata je danas bila u velikoj koaliciji. Se slažete sa ovim izlaganjem? Ne mogu da budu velika koalicija. A sad ne mogu više da budu ništa, ali meni jedino normalno bilo da to kažu. Ajmo na izbore Vučiću, ko pobedi nek da premijera, ali ćemo praviti veliku koaliciju, čuvat ćemo ovu zemlju. Rešavat ćemo, zatvorit ćemo se u sobu, pa ćemo rešavati svoje odnose. Ali to je razlika između Srba i Nemaca. Dakle, razlika u racionalnosti, razlika je u uvažavanju javnog dobra. Kod njih to postoji kao deo kulture koja je pretvorena u praksu. Kod nas to ne postoji. I društva se razlikuju prema svoje sposobnosti da odgovore na izazove krize. Mi odgovaramo izazovom krize tako što pravimo unutrašnju krizu kada joj nije mesto. Pa dovoljni su ovi eksterni posticaji koji postoje zbog rata u Ukrajini da vi i bezbednostni rizici u regionu da vi spustite loptu. A šta sa ovom krizom u parlamentu dobija? Dakle, šta dobija opozicija? Ništa. Ovim. Dobije iluziju da će navodno stranci da pošalju neku posebnu misiju koja će da poništi rezultate izbora. To je njihova iluzija. Hrane iluziju sami sebi, misleći da će da naprave veštačku reprizu 96. i 97. i da će naprave neku reprizu 5. oktobra. Ja sam više puta rekao, nema reprize 96. i 97. bez izbornih pobeda. I nema reprize 5. oktobra bez 24. septembra. Oni nemaju ni jedno ni drugo, nemaju ni jednu pobedu. I oni pokušavaju veštački da naprave atmosferu kojom kopiraju 90. Mi smo negde savremenici tog doba. Razlika je možda par godina u čedinu korist, ali je vitalniji od mene. Ali, kako da vam kažem, ja znam šta je to vreme nosilo za sobom. Za 48 sati u 100 jedinici na Filozofskom fakultetu je bilo studenta više nego što ih sada ima da su zainteresovani uopšte u politiku. On je došao kasnije. Ja sam napustio kad sam čuo da ovo će ustavne promene. A istog dana kada se Vuk Drašković pojavio ispred gradske izborne komisije tamo na trgu Nikole Pašića bilo je par hiljada ljudi. Zašto? Zato što kada se uoči nepravda na nju se neposredno reaguje. Dakle, tu je poenta. Nije poenta u tome da vi kopirate veštački ni protest 92. kada Đilas valjda misli da je održao istorijski, po znacima navod, da govor u odnosu na Miloševića koji ga je onako bledo pogledao, niti da veštački pokušava da bude lider studentskog protesta sad u poznim godinama iz 96. i 97. niti da sanja da je on neki novi srpski, ne znam, Danton ili Robespierre, koji će da sruši, Bože moj, režim, koji će onda lustrira tako pošten. Od toga nema ništa. Oni moraju da shvate, upravo ovo bila ključna rečenica mog sagovornika, moraju da shvate pritisak i da pokažu strpljenje u teškom vremenu, ako hoćete, i za opoziciju. Dakle, izašao si na izbore, tražio si pre toga izbore, predo listu, predo kontrolore, vodio kampanju, jesi izgubio? Izgubio si. Podnesi teret da budeš u opoziciji. Sve vreme. Ključni problem opozicije u Srbiji, to jest onih koji predstavljaju opoziciju većinski u Srbiji, što oni nisu prihvatili ulogu da budu opozicije. 90. godina ova opozicija koju su vodili Vuk Drašković, Zoran Đinđić, Čeda Jovanović, ne znam, Vesna Pešić, oni su bili spremni da budu opozicija. I bili su spremni i na interventnu brigadu i bili su spremni na borbu u parlamentu. Ako mislite da su im ovi davali neki popust 90. godina, pa nisu. Ali su oni imali koncepciju, mogli su da generišu jedan horizont očekivanja kod jednog dela građanstva i imali su takođe organizovanog vrlo protivnika sa većim resursima nego što su imali ove drugi. Pa evo, stalno pričaju o medijima. Pa seti se 2000. godine šta je opozicija imala od medija. Studentski radio, onaj koji vodio Cekić, koji je zvao Indeks, on se čuo svuda. B92 je bio tamo u Svetozara Markovića. Ometan. Ometan, čulo ga dve opštine. Studio B, Ometan. Studio B, Ometan.
i par onih lokalnih televizija koje Ajri, Amerikanci su to dali da se napravi anem. I šta? Tad kao mediji nisu bili bitni. Pa bili su bitni. Kad su naprednjaci došli na vlast, šta su imali? KC, na kojoj on poziciji? Ne možete da ga nađeš u to vreme. Je li tako? 4 sata zakupljenog programa. Pravda. Sećate te novine. I Radio Fokus. I Radio Fokus. I? Je li pao Tadić? Tadić sve ostalo ima. Je li pao Tadić? Pa jeste. Zašto? Pa zato što je Vučić isti taj koga napadaju danas da je vlastodržac. Znao da budu u opoziciji i 90-ih i 2000-ih. Jel mislite da im bilo lako da prihvate da se svi ujedine u drugom krugu protiv njih? I da uvek budu prvi kao parlamentarna stranka, a da ovi naprave koaliciju prvo sa socijalistima, ne znam, 2004. ili tako bilo, pa onda istorijsko pomirenje 2008. pa da ovi svaki put, kako se to narodski kaže, izvise. Pa nije im bilo lako. Jesu išli na ulicu da lupaju? Pa nisu. Jesu pravili haos u parlamentu? Pa nisu. E sad, na šta se sveo politički život? Pa na to da vam naprednjaci otprilike kampanju naprave sa stanovišta teorija lepog ponašanja, pa vam uslikaju vas, pa kažu, evo vidi vandali. A onda su im još pitali ste me šta je implikacija ovoga. A onda su im postavili jedno pitanje onako politički vešto. A hoćete ovako da se ponašate u Evropskom parlamentu? Čime su doveli u pitanje njihov odnos prema demokratiji u Srbiji i elementarni politički patriotizam. Jer elementarni politički patriotizam je upravo ovo, da poštujete institucije svoje zemlje. I šta sad? Vi idete sa tom hipotekom u Brisel. Pa znate koga ćete da impresionirate? Pa nikoga. A uzgred budi rečeno, pa šta mislite, Ursula von der Leyen kada je sela u Davosu s Vučićem, nije znala izveštaj ODIR-a ili OEPS-a, pa mu je dala legitimitet i time stavila tačku na njihova nadanja da će ovde se pojavi neki novi Felipe Gonzales i da im, ne znam, organizuje izbore po njihovim uslovima. Kad je Tadić dao Koštunici mandat 2007. godine. Ja sam razgovarao sa Koštunicom, iako je bilo jasno... Da, nećeš ići njim. Pa da, i naši odnosi su svima bili jasni. Ali se poštovala neka... Procedura. Neka norma. Ja sam otišao, seo sa njim i rekao mu zašto ne želim sa njim da budem u vladi, zašto mislim da je prilika koju mu je tada izdao pretnje za zemlju na jedan vrlo jasan način. Bez ikakvog uvijenja. Ali smo to uradili. 2016. godine oni su bežali po skupštini od razgovora sa Vučićem, pošto mu je Nikolić dao mandat. Mi smo tada počeli da propadamo kao političko društvo. I ovo, nažalost, nije kraj. Ovo, nažalost, nije... E sad, ja ne znam šta je dalje. Ti možda znaš šta je dalje, ja ne znam šta je dalje. Pa svaka nemoć koja je toliko očigledna je, ona je nepredvidiva. Više ne možeš da pretpostaviš šta će da uradi neko. Ja ne znam šta će Ćuti da padne na pamet jednog dana. Ali ste mogli da očekujete da će zakletvu polagati u hodniku? Dakle, i koalicija Srbija protiv nasilja i NADA. Dakle, oni su zajedno izašli napolje. Ja to ne mogu da razumijem. Opet vam kažem, ako neko misli... Kako ste razumeli tu poruku koju su oni poslali? Kao jednu strašnu nemoć. I kao odsustvo bilo kakvog smisla za politiku. Ljudi žele ozbiljno, žele autoritet u ovom teškom vremenu. Žele da ih neko vodi. A ne da izlaziš iz sale i sam polažeš u holu skupštine zakletvu, što se nije nikad desilo. Stvarno, ne može niko da me uveri da je njima u parlamentu teže nego što je bilo teže. To pomenuo si Vuka Zorana kada su polagali zakletvu 97. a Milošević sedeo ispred njih. I šta je onda? Pa taj Milošević je hapsio Vuka Draškovića pretuku i njega policija je zgazila i njega i Danicu. Dolazio je Mitterrand ovde u zemlju, njegova žena je dolazila da ih obilazi. Koliko je to bilo teško vreme, pa niko mi nije palo na pamet kad se konstituiše skupština da se tako ponaša. Dobro, šta nam se desilo onda? Desilo nam se. Erozija svakog. Kao društvo onda. Erozija autoriteta, smisla. Malo pre me zabrinulo ono kada kažete ako nam se ovo dešava u parlamentu, šta će nam se dešavati na ulici? Tačno. Tačno. Ja se sećam jednom prilikom pre par godina u bašti Madere vidim na drugoj strani bašte vidim Unkovića starog, uvek odelo, kravata, pristojan,
A nisam vidio sa kim je za stolom. Ja ustanem, pređem na drugu stranu bašte i javim se. Sedeo je sa Radom Popović Perišićem. Mi tako pričamo. A ona kaže, znaš, idem sad kod Vučića. Kažem, pa dobro. Kaže, ne, ali da ti kažem zašto. Evo, kaže, sad ću i Slobodan ću da vodim sa mnom. Idem da mu kažem da ti moraš da budeš predsednik Skupštine. Kaže, ovo je posljednji trenutak da se tamo nešto uradi. Kaže, jesi ti svestan ti kad ustaneš, kaže, koliko god je tamo sve u haosu, ti kad ustaneš i kad govoriš, svi ćute i slušaju. A kaže, a sam si. Pa mislite da biste to, recimo, da ste... Ne, razume vas, ali da li mislite da je... Ti ljudi su imali osjećaj za drugu stranu. Ja i danas... Ma, ali baš to hoću i da vas pitam. Dakle, da li je ovde problem ko će biti na čelu Skupštine, da li su problem personalne rešenja ili je ovo ponašanje nešto što je matrica i što bi bilo tako... Ovo nima veze, ovo se manifestuje u televizijskom studiju. Imamo profesora Radenovića koji je objavljivao radove u 40 svetskih časopisa, 250 radova štampano, prvih 100 profesora na svetu. Kad neko pretuče, kad obori na zemlju Miladina Kovačevića. Ja Miladina Kovačevića znam više od 30 godina. Prvo posmatranje izbora u Srbiji urađeno je 1997. godine, to smo radili mi kao studentski politički klub, uzorak nam je napravio Dragiša i pomogao nam Miladin Kovačević. Znači, on je doaje naše statistike, pri čemu su to poslovi kojima se danas ne bi baš previše ljudi. I on je kao... Krenuo na njega. I on je kao prvi čovek Republičkog zavoda za statistiku dužan po zakonu da sedi u RIK-u. Onda ne glasa. Čovek izlazi iz Skupštine, sad ne mogu, neću ništa opravdati, ne vrlo da su ti ljudi znali ko je on kad su ga napali. Ali oni koji su došli izbred Skupštine bili su dužni da tome vode računa. A pogotovo da reaguju na to kad se već desilo. Da neko kaže, izvini. Miladine, izvini Srbije što smo to dozvolili. A neko mi kaže, pa šta, dobije par ćuški. I šta će on tako matur tamo, ko što je radio Ponoš. Inače, ja prema Ponošu imam fair odnos ceo život. Ali to kad sam video, ne mogu tako lideri da se ponašaju. Dođeš ispred Skupštine grada, znaš da je puna policije, onda lomiš ona vrata i izazivaš i čekaš da dođe do neke tuče. E onda kad te uhapse, kad dođe do tuče, onda nikog od vas tu nema. Onda su neki drugi, gledamo ovo klinca što je u kućnom pritvoru, što ima ono na noge, što ima, sedi tamo u studentskom domu. Onda nikog od vas tu nema. Pa kako su uvek desi kad god je neka frka koju napravite, vas nigde nema. Pa da. Pa zamislite 97. godine, pa zar nisu prvi batine dobili i Vesna Pešić, i Zoran Đinđić, i Vuk, i ja, i drugi lideri studentskog protesta? Bilo je nezamislivo. Pa jeste na mostu, ono. Pa tačno, bilo gde, uvek. E sad kad to radiš, to je jedna užasna nemoć. Svi ste dobili batine, jel? Pa i ja sam, mislim. Užasna nemoć. I to je, meni je zbog toga žao. Ja sam uvek za opoziciju. Uvijek sam za opoziciju, ali ovdje stvarno ne mogu ovo... Pa da to su trebali da odgovore kulturom, pristojnošću. Ne mogu. Da neka nose one, neka izbace one smešni transparent, dosovci, od pre 25 godina. Zamislite da je neko 90. godine vadio transparent i bavio se nekim iz 65. godine. Kaže, dosovci, nećete se vratiti na vlast opet da kradete. Kaže, dosovske lopuže, opet biste da pljačkate Srbiju, neće biti. Gore neke devojčice to iznele i sad je super. Meni je to gore od ovog što su nosili oni, koliko god se sa tim ne slažem. Zato što si ti država i kao država ne smeš tako, odgovori kulturnije na sve to. Ali okej, verovatno zbog toga ja imam 0,3%, a oni imaju 60%. A je vam okej da, kako piše Informer, preneli su mediji, dakle, jedan od onih koji je pravio haos ispred Republičke izborne komisije nakon decembarskih izbora, kako piše Informer, bio je vinovnik jučerašnjeg haosa ispred Skupštine Srbije. Đilasove pristalice sa maskama zečeva gađale su zgradu parlamenta kupusom i šargarepom, praveći nered na platovu ispred Skupštine, ali i na automobilima narodnih poslanika. Pa dobro, ali to je bio skeč za N1 i Novu koju stavu poslali kamere. Pa njih je bilo troje. Njih je bilo troje. Tri zeca, dve šargarepe i glavica kupusa. Ali znaš te tu... Ali nije bilo 10.000 ljudi. Pa sad da kažeš problem je. Nije došlo 100.000. E, tu su dva problema. Nije sporno, Jovana, nije sporno da u zemlji postoje ljudi koji su nezadovoljni ovakvim društvenim sistemom koji je uspostavljen. Nije sporno da postoje ljudi koji su za Vučića i oni koji ne mogu očima da ga gledaju šta god da radi. I meni je to legitimno. Nešto drugo je tu problem. Ti tim ljudima koji Vučića ne mogu očima da gledaju, kakvu alternativu ti njima nudiš? Oni izađu i protiv sebe. Ko Čanak što je rekao kako je glasao za Koštunicu? Daj, sedeo ceo dan na ruci. Otišao da glasa za njega. Pa tako su ti ljudi glasali za Srbiju protiv nasilja.
Ja znam, more mojih prijatelja to uradilo. Ni sa čim se ne slaže od onog što oni govore. Glasali su zato što su rekli ovo je najjača lista, šta da radimo, glasamo ovaj, protiv Vučića za njih, kad se ti ozbiljiš, glasimo za tebe. Ali ti ljudi nisu mogli da veruju šta se dešava dan, dva, tri, nakon svega toga. Razumem, da. Ali taj skup je vrlo ograničen, ako govorimo o tome. Koji je? Skup tih koji će da glasaju po svaku cenu protiv Vučića za Srbiju protiv nasilja. I ono što jeste ovde indikativno, to su dve stvari koje smo čuli. Prva je ta incident politika koja sad verovatno koketira s time da isprovocira policiju. Jer to što bacaju kupus, šargarepu na tu, tu se radi o tome da neko da naredbu policajcima, daj sklonite ovo, da oni sebe slikaju kao žrtve i da onda navodno podstaknu demonstracije zbog policijske represije. Druga stvar, to je večita želja, večita obsesija da komunicirate s nekim besom. I onda zato pravite te performanse. E sad, šta rade jedni, šta rade drugi? Ovi kažu, DOS neće se vrati, što za njihovo biračko telo je zapravo nešto primamljivo. A je li ovo što je u Skupštini Srbija protiv nasilja, je li to DOS? Ne, pa to je bleda kopija DOS-a, nema to veze. Deni, verim. Ja mislim da pola birača SNS-a. Ni ne zna šta je DOS. Ne zna šta je DOS. Pa to su to... Srbija svake godine dobije nekih 60-70 hiljada novih glasača. Ma slažem se. Mislim, ali njima simbolički, iz nekog razloga, meni nejasnog, ali ajde, iz nekog razloga njima simbolički treba to, kako da kažem, ono... A šta će drugo da napišu? Nemam pojma. Napišu DS, DSS, šta da napišu? Ne znam šta, novi DSS. Nema ništa, taj DOS je posljednja neka politička činjenica u ovoj našoj političkoj istoriji. Znam, ali sam si rekao, to je... Besmisleno. Besmisleno, zato što je to imalo samo jednu funkciju. Nažalost, sad možemo da vodimo, imamo još jednu emisiju, mada je ta emisija bila interesantna. I to bi baš volio da budem sa Čedom u toj emisiji. Na kojoj temi? Na temu šta je uradio DOS za te tri godine. Ja mislim da on negde taj horizont očekivanja naš zanemario zbog tih nesuglasica koje meni nisu do kraja jasne. Ali nebitno je sad to. To je više za neku istoriju, nije više o aktuelnost. Vas zanimaju aktuelnost. Zemlju moraš da voliš. Ako je zemlja podeljena, moraš da je voliš. Ako je tvoj protivnik nerazuman, moraš da budeš, moraš ti da budeš razuman za sebe i za njega. Ali nije podeljen. Pogledaj rezultate, nije podeljen. Od onih koji se politički opredeljuju, nije podeljen. A podela je i kada neko dobije 20%, neko 60%. I to je podela. A jeste, samo što taj sa 20% mora da prihvati da je dobio 20% i da se bori da dobije 28% ili 30%, a da smanji ome sa 60% na ne znam nija koliko. A naravno. E, to je politika. Ali kad, a ovo... Ovo je skakanje Vučiću po nedima da bi on dao frekvenciju. Ali sam si rekao, naravno, sam si rekao, 97. mi smo bili u manjini, ali 2000. niste bili u manjini. Dakle, izdržali ste teret i progona, i bombardovanja, i stigmatizacije tokom i posle bombardovanja, i onog rušenja i represije one protiv otpora i protiv opozicije, i evo, samo da ti nešto kažem. Evo, sad je to aktualno to sa nesrećnim Slavkom Ćuruvijom. Da. A ti mišli da mi nismo bili svesni. Da svako od vas možda... Da sedimo sa onima koji su ubili Slavka, koji su isto to planirali i nama kada smo ušli u Sava centar 7. oktobra 2000. godine i posmatrali Koštunicu koji polaže zakletvu u prisustvu dželata svojih. Da to Koštunica nije znao, pa znao je. A smo pozvali smo tu Pavla, Patrijarha, pozvali smo akademike, neke rektor univerziteta, učinili smo sve što smo mogli da to bude dostojanstven događaj. Ali zašto poredite to? Zašto poredite to vreme i današnje vreme? Zato što je tada bilo mnogo teže, a mi smo na taj teret odgovarali drugačije. Zato što je Jovana 5. uveče, ja sam bio na ulici, bila priča da možda mogu tenkovi da krenu. Sećam se svega, bili smo svi na ulici, nije to uopšte sporno. Ali mi ne shvatamo kako je to srećno prošlo. Ne shvatamo. Ili danas neki ne shvataju kako je to vreme bilo. Ne shvataju kako je, pa ne, zato što danas... Jer je razlika između 90-ih i ovih poslednjih 10 godina ogromna. Dakle, sedeo je u kafiću i pio kafu. Sedeo je u kafiću i pio kafu. Da. Nije nikoga maltretirao. Prišao mu je neko klinac, neki tip bez mozga, zatrovan. To je bilo nezamislivo.
Ko? Pa ja nisam, misliš na mene? Pa na tebe. Pa, ja sam 5. oktobra išao ja da branim, ništa, da branim Komrakova. Da branim njega. Nisam dao da ga ti gnevni ljudi onako gaze po ulici. Išao sam da ga čuvam. A ti meni danas organizuješ hajke od televizije do televizije. Da, i okružuješ televiziju u ime slobode izražavanja, šta je? Da, tačno. To može da uradi svako. I njima to odgovara. To Vučić odgovara. Ne kažem da je sreća zbog toga, ali mu odgovara. Ima drugu vrstu problema. Sa ovakvim odnosima u zemlji jako teško može bilo što normalno da se uradi. Ali politika je fizika. Ako Vučić ima 60% podrške, a ti imaš 20%, ti moraš da uzmeš njegove birače. Da bi ga pobedio. Ne možeš da uvezeš birače. Znači, to ne može da se desi. Ti moraš da, nešto tu moraš da uradiš. A oni se ponašaju upravo suprotno svemu tome, dižu temperaturu u društvu, zato što su im interesi drugačiji. Njihovi interesi drugačiji nisu politički. Nisu politički. Da su politički, onda bi oni u kampanji prešli više od mene. Ja sam sam u kampanji prešao više nego svi oni zajedno. I gde god sam se pojavio, oni kažu gde su oni. Nema ih. Bio jedan autobus koji išao onako po Srbiji, pa naiđe na nekog simpatizera SNS-a koji stane kolem ispred njih, reći da ih pusti da ostanu tu ceo dan. Zato što su njihovi interesi nešto drugo. Ne kažem za sve poslanike u Skupštini, ali sve što se dešava u toj koaliciji direktno je vezano za komercijalne interese Šolaka i Đilasa i to je to. I pošto to znam, zato tako njima govorim. I ne mislim da tu treba da se ćuti. I skačeš nekome po glavi da ti da frekvenciju. Da li će to Vučić da uradi ili ne, otko znam. Kad bi mu zavisila sudbina, možda bi ju uradio. Ali mu sad ne zavisi i neće to dobiti. Ali se o tome radi. O tome se radi. Zato tvoj Željko postane izrednik kad kaže hvala Bogu sad mogu da odem do Valjeva da mi nije glava u torbi. Kogod je jednom išao za Valjevo zna našto liče kad kreneš Šibarskom pa se onako vučeš kod Crevo dok ne dođeš onda kod skretanja onda postoje Lazarevica pa onda kroz one jaruge ideš kroz Lajkovac, prolaziš, dođeš do Valjeva. I Željko kaže hvala Bogu što mogu da odem da mi nije glava u torbi. A onda je on izrednik. A Jezdić koji ceo život igra tu monodramu igra Miloša. Dođe da izgovori par rečenica na otvaranju ta autoputa, pa i on izdajnik. Pa na kraju Duda Ivković postane izdajnik. Pa je li ima neko ko nije? Je li ima neko koga nisu žigosali? Svakoga su tako linčovali i meni je drago što sam bio prvi u tom nizu. Ali su na kraju završili u ovakvom haosu gde ne može ništa normalno da se desi više. I jedino to se leči kako? Tako što će društvo to odbaciti. Pa je odbacilo. Tako što će društvo to odbaciti. Pa je odbacilo je. Pa očigledno, jedan deo društva nije. Ma da, ali taj deo društva je skamenjen, oni su skamenjeni u tih 20%. Dobro, i šta će, dakle, juče je deo opozicije se pohvalio da su imali uvid u radnu verziju ove rezolucije Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji, dakle, svi smo imali uvid. A to pravno obavezujući dokument. Naravno da nije, i to svi znaju. Ali, dakle, ta je prva verzija će da se takođe kroji, imaćemo još dve verzije do finalne. Sutra bi trebalo da bude usvojena ili da ne bude usvojena. I sad, čemu se u stvari nada opozicija? Evo, ja ću prema njihovim najavama, međunarodna istraga o izborima, zamrzavanje predpristupnih sredstava za Srbiju. I pitanje je da li će se to naći u konačnoj verziji. I sad, ajde pođemo od toga što su njihova nadanja. Dakle, te dve stvari. Šta je tu dobro za ovu zemlju? Šta je dobro za ovu zemlju? Da zamrznu predpristupna sredstva, koja dobro nisu možda velika, ali je to loša simbolička poruka. Pre svega loša simbolička poruka za investitore koji bi došli iz Evrope. A šta znači međunarodna istraga o izborima? Ne znam. Jer međunarodna zajednica ovde je imala svoje posmatrače. Ne znam da li je to ono po analogiji sa austrijskom istragom nakon ubistva Ferdinanda po Srbiji. Ako misle da je to put ka odbrani demokratije u Srbiji, alalim vera. Ali znate šta su uradili sada? Sad su otvorili prostor za desničarsku kontrapropagandu protiv opozicije i protiv Evropske unije. I super je to. A bore se za Evropsku uniju. Kao što su ovi protiv, ne znam, to je moja omiljena tema, znate već. Ovi su protiv rudnika litijuma, od litijuma se prave baterije, od kojih se prave električna vozila koja ne koriste fosilna goriva, koja zagađuju životnu sredinu. Pa onda ti si kao protiv litijumskih baterija, a litijumske baterije smanjuju efekat staklene bašte, time što ulaze u automobile i smanjuju CO2 emisiju. E tako i ovo. Ja sam za demokratiju u Srbiji, ali da je donesu stranci. Ne da ja pobedim na izborima, ne da ja ubedim nekoga da imam svoju viziju, svoj program, svoje kandidate, svoju kampanju koja
ostavlja utisak veći od toga da ne komuniciram s nečim besom i frustracijom zbog toga što mi možda poslovni interesi nisu do kraja zaštićeni, mada koliko vidim svi oni posluju i ta isto United grupa još uvek je u igri, ali tako ima 40% tržište i posluje bez ikakvih problema. To što hoće nacionalnu frekvenciju da bi mogli da naplaćuju više sekunde od reklamnog prostora, to je legitimna... Da se prodaju. Da, pa i da posle to skuplje prodaju, tako, nekom investicionom fondu, to je legitimna pretenzija, ali molim lepo, ostvarite preko tržišnih uslova, nemojte ostvarivati preko političkog interesa. Mislite da su 90. ne bi ni postojala United grupa, jel? United Media. Pa je li bilo? Ajde da, ajde. Ajde da jednom, ne, ajde jednom, pošto oni vraćaju 90. Ajde napravimo razgovor o tome kako izgledaju 90. Ja sam učio demokratiju iz knjige, ali iz iskustva praktičnog političkog života. Naravno, sam bio neki specijalan aktivista, nije me to mnogo zanimalo. Ali, da uporedimo to vreme, pa da vidimo šta je opoziciona štampa tada, šta su opozicioni elektronski mediji, tad je samo bio radio. Danas je gro stvari nešto što ide preko interneta. Ko čita novine danas da ode da kupi u kiosku? Pa jako mali procenat ljudi. I to je egzotika. Danas svi preko notifikacija, preko interneta. Pa ako, pazite, da dobiju nacionalnu frekvenciju, ali vi stvarno mislite da bi oni napravili program koji bi parirao bilo kom programu koji je gledljiv danas u Srbiji? A stvarno mislite da neka bleda kopija onog B92 s početka 2000-ih što je... Ali zašto pričamo o nacionalnim frekvencijama na osnovu političkog opredeljenja? Dakle, nacionalna frekvencija se dodeljuje na osnovu nekih kriterijuma i tako dalje, ako ćemo pričamo o pravnoj državi. Zato što je nacionalna frekvencija 300 miliona. 300 miliona i to je ulog u ovoj priči. E, čovjek je lepo rekao, ulog u ovoj priči je nacionalna frekvencija. Kao što je ulog u onoj priči bio tamo... To ima beba. Kao što je bojkot Skupštine započeo onog dana kada je došao Pahor da govori u parlamentu kao slovenački predsednik. 7 dana pošto su u Sloveniji doneli odluku da zbog nedozvoljene koncentracije United grupa mora da izuzme sport klub iz svog paketa koji je bio tada u Sloveniji. I šta sad hoćete mi kažete? Da sve ovo što deluje... Da sve ovo što deluje kao politika kao druga strana je u stvari odbrana finansijskih interesa. Jedna grupa to radi, da. Apsolutno. Ništa drugo, samo to. A to nije ni nelegitimno. Čiste pare i ništa drugo. I to je jedini jezik koji oni razumiju. Tako se i ponašaju. Tako se i ponašaju. I kada razgovarate s ljudima iz te koalicije, sa onima koji tu sede sa strane i ćute, vi ćete isto to čuti, pošto ja sa njima razgovaram. I kad ih pitam što to radiš, oni slegu na meni i kaže šta da radim i gotovo. I ta pravila su uspostavljena tamo 2017. 18. godine kada je Đilas isplatio Sašu Jankovića i uzeo je on njegov pokret slobodnih građana, stavio ga na svoju listu, demokratsku stranku izgurao napolje da bi je potopio. Kad bi je potopio, onda postavio Lutovca za predsednika da se slučajno ne bi vratila i od tada on tako rendera tu političku scenu zemlje koristeći te medije kojima disciplinuje ili pokušao disciplinuje oni koji nisu na to pristali. A sa druge strane, Vučiću ta podela odgovora pa je i on to tako prihvatio i onda je okej da mi oni vode decu gore na Pink, jer i moja deca su protestovala i šetala ulicama posle one tragedije u Ribnikaru i Mladenovcu, pa ih onda vode na Pink. I kad kažem, onda pitaju šta je sa Pinkom, jer mi to ne gledamo uopšte u kući. Onda ja njima pokažem kako oni koji im kažu da će zabraniti Pink i traže zabranu Pinka, istovremeno u svom kablu imaju 40 Pinkovi kanala. I partneri su sa Željkom u svim projektima van ove zemlje. A jedan od njih koji to sve vodi je bio svojevremeno suvlasnik Pinka. Pa je zaradio, kako Željko kaže, više miliona, neću sad da govorim koliko miliona... I onda pričamo o politici. Zato završi ovako Skupština, što tu politike nema. Što sam ja pre nekoliko dana sam bio u emisiji sa Čedomirom Matićem, mojim kolegom iz studentskog protesta, iako smo se mi se nismo politički različni, život nas je tako razdvojio, on je jedan ovako vrlo krut, desno orijentisan intelektualac, koji je, recimo, govori na stepenicama crkve Svetog Marka, pa za mene kaže da sam ustaša. Tako kad počne da gori. Ali mi kad sednemo u studiju, mi normalno razgovaramo. Jer ja razumem da njega to ponese, da on to ne misli, ali tu postoje neka politička uverenja. I on stvarno, tako ako se ponaša, on tako i živi. A ja kad vidim ovdje nema nikakvo uverenje. Pišeš Evropskom parlamentu. Prvo, oni ne znaju šta je Evropski parlament. Recimo, ja znam šta je Evropski parlament. I da u toj Vavilonskoj kuli
od 700 ljudi, od kojih je većina tamo degažirana, kao što je to nekad bilo u Jugoslaviji. Kad vas pošalju na savezne institucije, oni vas u stvari oteraju iz realne politike. Pa uglavnom, po Evropskom parlamentu sede kadrovi koji su višak u svojim partijama, u zemljama iz kojih dolaze. Pa te ako degažiraju u Evropski parlament da sediš tamo. I onda tamo primaš platu, 6-7 hiljada evra mesečno, dobijaš tablu Viagre jer ti je odvojen život i imaš samo problem kad ti novinari pitaju što je najveća koncentracija kokaina u kanalizaciji koja izlazi iz grada Evropskog parlamenta. Pošto su i to sve zvanični podaci. Ali okej, ja tu instituciju cenim, ja bih želeo da Srbija bude zemlja koja je članica Evropske unije, ali postoji neki dignitet i postoji neki principi. Pa znači, ako dižeš frku, onda bar stani iza toga što radiš i budi ozbiljno. Ovako, svako razuma ko se time bavi, a verujte mi, znam puno ljudi koji po principu rade, oni ovako to gledaju i smeju se. Pa dobro, a onda da vidimo da će da izglasaju. Pa dobro, što ništa ne znači. Dobro dođe kao jedna poruka Vučiću. I Milošević je bio garant mira i stabilnosti na Balkanu. Milošević. Pa se to krenulo za godinu dana. Naravno da oni imaju svoje interese i ti interese su vrlo jasni. Oni žele da se reši to pitanje Kosova onako kako to njima odgovara. Ja bih želeo da smo mi to rešili još pre 20 godina onako kako sam ja to predlagao. To je tada odgovaralo i jednima i drugima i trećima. Sada mi se čini da nije dobra ideja koja Srbima sugeriše da okrenu glavu od Kosova, kao što su okrenuli u prošlosti od Bosne i od Hrvatske. Pravili se slepi kod očiju i nisu videli kolonu traktora od Knina do Beograda ili Srbe koji nose kosti sa groblja, napuštajući taj grad u kojem živimo od kad postoji. E sad, ako mi to uradimo i sada prihvatimo taj model, onda će Srbija biti inkubator za svaku vrstu ludila, a ovdje Jovana i ti i ja imamo decu, ja bih hteo da ona budu prva generacija Srba koja je rođena u miru i živi život u miru. I kad ja pričam sa Kurtijem, onda on to razume. I pita me, jer ti veruješ Vučiću? A ja mu kažem, verujem. On kaže, a kako ja da mu verujem? Ja kažem, a pokušaj se, stani ti u njegove cipele. Stani ti u njegove cipele pa vidiš tamo sve za vratom. Kako god da je bio. Dobro, ali pitate vi Kurtija kako Vučić tebi da veruje. Naravno. I šta kaže? Ali što se toga tiče, ja mislim da to nije problem. Da Vučić nema problem sa tim da njemu veruje ili ne, nego Vučić ima problem otprilike isti kao i Kurti. Što je to no way out, što je Srbija na šinama i ona sada taljiga ka nekom, tim slepim kolosekom. Na koje je ona navučena ko zna kada. I sad, u svemu ovome, pa čekajte, mi smo jedina zemlja na svetu, ja biste ne znam ni za jednu drugu, u kojoj su se ruski i američki ambasador saglasili i rekli iste rečenice komentarišući proteste u Srbiji i izbore. Evo, nađite mi jednu zemlju na svetu, to se desilo. Znači, i Moskva što rekla, čekaj, ne odgovara nam Srbija u ludilu. Čekaj, stani. Stani. Dobro, mi ne slušamo ni Amerikance, ni Ruse, mi smo stoji. Čekajte, ali zaista egzotično da u vreme Hladnog rata 2, koji uveliko traje, ova tačka koja je neuralgična zbog toga što nisu rešena teritorijalna i politička pitanja do kraja, američki i ruski ambasador kažu isto o protestima i o ishodu izbora. Pa zato što znaju koliko je tanak led. Pa znaju. I neće. I može da pukne kada hoćeš. A onda ne znaju ni oni šta će s tim. Ni jedni, ni drugi. Jer ima dosta ovih napetosti i sukoba koje imaju na drugim žarištima. I dok to misle američki i ruski ambasador, za kraj mi recite šta radi Evropa? Pa neće, koja je Evropa? Koja je Evropa? Ona u Evropskom parlamentu ili Evropska komisija? Pa dobro, da vam kažem, Evropski parlament nije tema svih tema. Slušajte ovako. Evropski parlament, ajmo sad da vam damo ono što vas, po mom mišljenju, daću neki komentar toga i pretpostavljam da to bio i poenta ove emisije. Oni će doneti neki izbalansiran, umereno kritički izveštaj o izborima bez praktičnih posledica na izborne rezultate. U medijima koje kontrolišu United Grupa to će biti prikazano kao simbolička i realna pobeda Srbije protiv nasilja i dokaz da je ovo zemlja koja tone sve dublje u autokratiju. U državnim medijima i u načinu mišljenja onih koji imaju većinu to će biti prikazano kao neuspeh ovih da isposluju poništavanje izbora i imaćemo dve različite interpretacije. Ali istina je jedno i drugo. Istina će biti verovatno do pola jedno, do pola drugo. Dobro. I nastavit će se rutinski taj život. S vremena na vreme ćete imati ove fleševe, ovu incident politiku, imat ćete medije koji će biti ko neke zidne novine, ludila, a to će biti proglašavano za neku kritiku, onda ćete imati ovu kontrakritiku na radikalskim talasima 2.0 ili 3.0 već i tako će da se
odvija u tom krugu čitav politički proces u ovoj zemlji bez mogućnosti da racionalno razmatramo ono što nas čeka. A iza ugla nas čeka i bezbednostni rizik po pitanju Kurtija i bezbednostni rizik po pitanju Bosne. Ne zna se ko je opasniji. Deluje da je Kosovo, a Bosna, to svi znamo, vrlo lako može da sklizne u to s obzirom na konfrontaciju između Dodika i centralnih vlasti. I na pozornost koju Evropska unija i Sjedinjene Države imaju na tu temu. Hvala vam mnogo na razgovoru. I da se nadamo da se ovaj jučerašnji dan u parlamentu neće ponoviti u ovom obliku u kojem je bio juče. Samo se neće desiti pod jednim uslovom. Pod kojim? A to je da on bude jasno osuđen. I to ne je sad od mene, pa da neko ovde meri, jer sam ja to uradio zato što sam nezdovoljen, pošto su oni bolje od mene, jači od mene, što su oni u skupštini, ja ne, ili druga. Ne, nego kad ti tragovi elite koji postoje, ja ih poštujem, ja Vladu Kostića, akademika, beskreno poštujem. I čak i cenim njegov politički angažman, nijako se sa nekim stavovima ne slažem. Ali ja očekujem od ljudi koji imaju neki lični integritet. Da kažu, stanite, to ni na šta ne liči. Pa će ih čuti neko? Ja mislim da će čuti. To se čuje. To se čuje. Pod uslovom da nešto izgovore. Ako imaju snage za to. To ni na šta ne liči. Budite prava alternativa. Budite prava alternativa. Ako sumnjate u nečije poštene namere, ako kažete neko manipuliše društvo, nemojte vi da manipulišete. Vi pokažite više razumevanje i tolerancije nego što to radi druga strana. Budite normalniji, ako moram to tako da kažem. Ako je uopšte moguće to. A ako budemo ćutali, znate šta, arsenal ludila našeg je onako bez kraja i horizonta. Tu sve možete da očekujete. Apsolutno, apsolutno sve. Hvala vam na gostovanju.